Oni koji izvrću reči crkvenih molitava primaju na sebe osudu. Iskazivanje o strašnom zemljotresu u kome dete beše uzneto u vazduh. Čitajući crkvene molitve, mnogi od vas im dodaju nešto što tamo nije napisano ili nepravilno izgovaraju reči sadržane u njima i time izneveravaju smisa ovih molitava. To, braćo, nije dobro. Kako je opasno i pogubno biti tako samovoljan u čitanju molitava koje je prihvatila Sveta crkva i to uglavnom zahvaljujući svetim ljudima, o tome saslušajte sledeće kazivanje. U 5. veku posle rođenja Hristovog, za vreme cara Teodosije mlađeg i u doba patrijarha Prokla, u Grčkoj se dogodiše istovremeno velika epidemija i snažni zemljotres. Da bi odvratili gnev Boži, car i patrijar zapovediše da se osluži sve narodni moleban. Za vreme molebna neko dete nevidljivom silom beše podignuto u vazduh i kada se spusti na zemlju čitavo i zdravo, obznani da je čulo anđele kako poju: Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni. Vernici tada zapevaše ovu anđelsku pesmu i nevolja prestade. Ova pesma je tog momenta ušla u sastav crkvenih bogosluženja. I bez obzira na ovakvo očigledno božansko poreklo ove pesme, sledbenici lažnog učenja jeretika Evtihija rečima Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, dodali su i reči Raspeti za nas, čime su izneverili smisa ove pesme. Molitva se odnosi na Svetu Trojicu, a ovim dodatkom njen smisao je pomeren. Ispada da su sva tri lica Svete Trojice bila raspeta, a ne samo Sin Boži. Bog ovakvog izneveravanja smisla, jeretici su bili osuđeni od strane pastira pravoslavne crkve i ova osuda sa predavanjem anatemi shodno 81. pravilu 6. Vaseljenskog sabora počela se primenjivati na sve koji su prihvatili ovaj dodatak. Pošto ste saznali ovo, braćo, kada se budete molili, trudite se da reči molitava izgovarate pravilno i budite pažljivi prema onome što molitve kazuju, te ništa u svoje ime ne domećite. A radi toga češće odlazite u hramove Božije i pažljivo slušajte čitanje molitava u crkvi. Ono što ste čuli nastavite da što duže zadržite u sećanju. Zatim vi koji ste pismeni, poučavajte nepismene. Kada ste za sebe pročitali molitvu, pročitajte i naglas da je drugi čuju, da bi i ti drugi nepismeni naučili da slovesno slave Bog. I još ukoliko ste sami naučili da pravilno izgovarate molitve, pazite na vašu maloletnu decu kada ona budu čitala molitve. Ukoliko im se dogodi da prilikom čitanja iznevere reči molitava, zaustavite ih i ispravite. Ako budu žurila, opet ih zaustavljajte. I terajte ih da čitaju razgovetno i razumljivo. Najzad, ukoliko nešto ne razumete u molitvama, obratite se svešteniku da vam to razjasni i on će vam sve rastumačiti. A najviše se molite Bogu da on sam svojom blagodaću prosveti um i omekša srce vaše kako biste usvojili svetu istinu njegovu. Amin.